I pozdrav ljudi, dobro došli u još jedan novi klip sa Remom. Nadam se da ste svi dobro i ja imam želju da vam se izvinim s obzirom da sam uradio bio klip, pa sam promenio pikem i zaboravio sam da okačem tu istu sliku na YouTube. Tako da izvinjavam se ako je neko ispratio sve moje pikema, nije prošao. Jer krivica je na meni, iskreno. Ali šta je tu, je ljudi greše. Završio se Challenger Stage juče i bilo je stvarno gustih mečeva i veoma dobrih mečeva za gledanje. Legends koji kreće sutra će biti još bolji 100%. Tako da ovog puta ću dobro da razmislim, jer ovo što stavim na YouTube to će i da bude. Pa ako padnem, padnem, ali eto čisto da znate. Na streamu sam bio promenio i unlucky što nisam updateovao na YouTube. Vi naravno ukoliko ste novi brzo bacite subscribe i like. Ako nije frkica, trovo.live.rema, ukoliko želite da gledate major sa mnom sutra, igra i G2, igra Vitality, FaZe, Navi, brdo, brdo ekipa. Vi kao što znate, mi ćemo danas da radimo Legend Stage pikem, ali pre toga imam iznenađenje za vas. E pa, braćo moja, s obzirom da toliko dugo pratite i streamove i YouTube, za vas imam iznenađenje u saradnji sa NZXT-om, a to je NZXT Kraken X60. Dva vodeno hlađenje. Možete da osvojite ovo tako što odete na moj Instagram, remadonjacrta.st, i tamo imate korake kako i šta da uradite da bi osvojili ovo vodeno hlađenje. Ja već imam X73 i iskreno predobro je. Idle temperature na procesoru na 5600X su mi 26-27 stepeni, što je bolesno. Neću ni ja više da dužim. Ajmo mi da vidimo šta ćemo da igramo za Legends fazu. E pa, braćo moja, kao što vidite, ovde imam ove što sam pogodio, to su Liquid, Outsiders, Ants, Vitality i G2. Astralis, šok šta je izgubio. Force sam bio stavio 3-0, oni na kraju momci ispali. Imperial prošao, Eternal Fire 0, IHC izgubio od Renegadesa. Dosta vas je reklo stavi Renegades, dobili su ih već, ali kad ne umem da slušam, šta ću? Preći ćemo sad na pikem Legends fazu. E, braćo moja, ovde već će biti dosta zanimljivo, moram da priznam. Ja bih iskreno, mislim da je najlakše da mi odradimo ovo ovako. Za 3-0 mislim da postoji velika šansa da Copenhagen Flames opet odradi neku ludnicu na majoru i da prođe dalje u playoff. Jer, realno, kao što sam i rekao u prošlom klipu, 3-0 i 0-3 nisu toliko bitni pikovi, bitno je ovo dole. Kad smo već kod ovog dole, iskreno, najbolji i najlakši pik za ovo jeste FaZe. FaZe koji je verovatno i najveći favorit da osvoji ovaj major. Ja bih ga stavio dole jer će biti sigurica pik da prođe dalje. Onda, posle toga, naravno, Navi koji isto takođe dobro igra. Neki prediktuju čak da Navi neće izaći iz Legends faze, da neće otići u playoff, ali iskreno mislim da su oni i tekako spremni da nabadaju. Tako da, evo, moja dva pika dole su FaZe i Navi za sad. Naravno, posle toga moramo da stavimo G2, jer verujem da će oni isto nevjerovatno dobro igrati. Challengers fazu su pokidali, bukvalno niko nije imao šanse da im priđe i eto, 3-0 u Challengers fazi, mislim da i u Legendsu mogu i tekako da se pokažu. Problem ovde jeste malo što Navi i G2 igraju opening match, znači oni igraju jedan protiv drugog, tako da jedan od ova dva tima će definitivno biti 0-1, zato ne bi stavio ni Navi ni G2 gore u 3-0. Nakon toga, naravno, Cloud9 koji i tekako nabadaju, pokazali su to tako što su se kvalifikovali direktno za Legends fazu i mislim da će oni igrati i tekako dobar counter i da će pokazati šta mogu. Jer realno, upali su bili u problem, Gambit, sve to, i onda sad kad ih je uzeo Cloud9, verovatno i oni hoće da se pokažu i sve to što nosi Major, Legends faza i ostalo. Posle toga, još jedan safe pick po meni bi trebalo da bude Heroic. Jer realno ove pet ekipe zajedno sa Copenhagen Flamesom imaju veliki potencijal da prođu dalje, pa bih stavio i Heroic jer mislim da imaju baš dosta verovatnoće da prođu u Legends. Da prođu u playoff.
Posle toga, stari, dobri Vitality, koji je pokazao i itekako dobar counter u Challengers fazi, iskreno, nisam verovao toliko njih, ali završili su kao 3-0, što je poprilično dobro, tako da, eto, Vitality stavljam takođe da prođe dalje. I poslednja ekipa koja mislim da može da dođe do play-offa jeste Ants. Ants je igrao poprilično dobar counter u Challengers fazi i iskreno, Madenko je tu takođe, tako da navijamo za njega svim srcem i to je otprilike to za ovih 7 ekipa koji mislim da će proći dalje, jer realno poprilično je teško pogoditi ovo, jer može tu i NiP da iznenadi, može tu i Outsiders, Liquid, ko zna, igrali su loše Challengers fazu, ali iz 0-2 su se vratili u 3-2, što je poprilično dobro. BNE igrao je takođe dobar counter, dosta ekipa, ali ja idem na rizik na ove ekipe Sigurica da prođu dalje, kao i Copenhagen Frames da iznenadi, pa za sada neka bude. A za 0-3 bih najverovatnije stavio ili Imperial ili Liquid, možda. BNE mislim da ima itekako šansu u Best of 1 da uzme neku mapu. Još su oni nahajpovani sad što su u Legends fazi, tako da realno mislim da mogu da uzmu neku mapu. Tako da mislim da bi pre išao na Imperial. Ne znam, nekako me vuče da stavim Imperial, ne da stavim Liquid. Jer opet, ima dosta jakih ekipa ovde, ali ne znam, ovo mi svakako je kocka 0-3-3-0, stvarno treba da imaš ono, poprilično sreće da pogodiš to. Ja bi stikovao sa ovim. Vi ne morate, naravno, ovo je čisto moje mišljenje, ne bude, opet sam zajebao nekoga, ali ja neću menjati ovo. Čisto da pogledam opet, 3-0, Copenhagen Frames realno imaju šanse da prođu dalje. Imperial stavljam ih zato što mislim da sve ove ekipe dole su nekako sigurica da prođe Imperial. Postoji šansa da bude eliminisan i sa 2-3, mislim, ono, realno. Ali neko od svih ovih ekipa ovde, jedino mi oni deluju kao da mogu da ispadnu sa 0-3. NiP, ne bih rekao, Big je dobro odigrao onu fazu pa su se direktno kvalifikovali za Legend Stage, tako da mislim da neće oni otići 0-3. Spirit igra poprilično dobar counter, to su pokazali protiv G2-a, tako da njih definitivno ne bih kao. BNE možda flopuje, nikad se ne zna, Liquid takođe možda se ugasi, ali manje više to je to što se meni tiče. Neko sigurica ekipa su mi dole, Copenhagen Flames 3-0, 0-3, Imperial i to je manje više to. Piknut ćemo update picks i to je to, obećavam, neću da menjam ništa, tako da ako ispratite, zajedno padamo ili zajedno uzimamo Diamond Coin. Šta da vam kažem? Pa to bi bilo to, braćo moja, eto, nadam se da ste uživali i da ćemo uzeti taj Diamond Coin, jer i dalje smo u igri, kapiram i da je dosta vas u igri i dalje, da nisu baš svi ispratili ono što sam ja imao da kažem. Ali, eto, šta je tu je, uspeli smo da sklopimo taj pik, pa ćemo da vidimo kako prolazi od sutra. Naravno, ako želite gledate Major sa mnom, trovo.live/rema, bit ću live ceo dan. Znači, u Challengers fazi sam streamovao oko 40 sati za 4 dana, što je poprilično dosta, tako da ako želite da gledate sa mnom i želite da gledate Major, banite na Trovo da gledamo i G2, i FaZe, i Navi, sve zajedno. I naravno, nemojte da zaboravite da učestvujete u giveaway-u koji imam na mom Instagram kanalu remodonet.st, Kraken X63, kao što sam rekao, vodeno hlađenje. I eto, to bi bilo to. Vi kao što znate, nastavite da gledate da moje, nastavite da idete deathmatch i samo nastavite da fragujete. We'll be right back.